Jel sve po planu? Znači ti upadaš od pozadi s utokom. Hajde ovo, pa, ja ulazim, brze, brze! Trpam lovu u kolaj. Nema šanse da nas namate. Moj grad večeras tako tužan je. Moj grad večeras krije neki strah. Otvori vrata! Tiho je, otvori! Ti brže, otvori vrata! Otvori, policija! Ti joj friends, okej? Tiho, tiho! Ko ti? Imamo talca, naoružani smo, ne izlazimo dok ne ispunite uslove. Specijalci spremni, prijatelji. Evo i sad mi možeš svirati, nemoj sad. Anđeli što svirati mila, na tebi ljubav ko si, kao kad si moja mila. Nemoj sale na komplikuj. Izlazi napolje! Izlazi napolje! Zatvori vrata! Jedan sasvim normalan dečko, AS 25. Inspirisano istinitim događajem u bioskopima od 15. oktobra.